Kad dođem kući s posla, ne znam šta ću prije. Radim s djecom domaći, kuvam, čistim, perem, peglam, idem u nabavku. Kad bi mi muž pomogao oko djece i kuće, imala bih više vremena za specijalizaciju. Stvarno ravnopravno. Video materijal je ustupljen od Uprave za rodnu ravnopravnost Ministarstva rada i socijalne politike Srbije kao podrška kampanji Ravnopravno Gender centra Vlade Republike Srpske.